sunčano bre. A si vidio ovamo sunce? Si vidio ovamo sunce? Sunce! Pa evo ti ovdje, gledaj kolika rupa. Ove gore pogledaj tamo. To kad se spustimo, onaj put za Unku tamo nema... Onaj trener se vozi, a sa leve strane mi zakačem pištolj. Koji? Onaj mi beli džip. Pa on je, ja mislim, lovo čuvar. Supovac. Supovac. A on je vlasu lovo čuvara, što kaže trener je kućik. Evo, ovdje će da stane. Nego, brate, to, što ti kažeš da smo čekali. Ona staje, ona će za 10-20 minuta. Ali ovo je doživio, bre. A? Da se si ja obuku. Pa gdje sam se obuku, gledaj mene Paltona i tebi si na klas. A dobro, ali ideš gore, brate. A ti gore imaš šta da presvučeš posle. Evo na vikinu. Ovdje sam se izneježio. Evo, sad ćete vidiš, brate, gotovo. Sad je gotovo već ovamo kiša. Nego opet nam dovoljno da nas nakvasi. Ja mislim da je on bio taj kad je prošao ono katastrofe. Aha, Znaš kada se upišu? da, da. Nije u kondiciji, odvojio sam malo. Ko? Odvojio se. Šta se? Odvojio. Ko? Pa pandur. A, jeli, a kako reče ova veselina da se... Veselina, da. Daj brige do penzije. Pa da, svaka čast. I to je taj Dream Team. Jeste, Dream Team. I baš mu ja ima liša. Brate, ja neću zabot. Znaš, A, da ložim ja način pa sam nekoj kući. A sutra. Mora se skinem u kupaču teren. kad? A? Kad stigneš dole, šta? Pa da. Pa dobro, ti si nakvasila kolena. Pa gledaj meni isto. E, to je dobro, ne vodootporne. Kako? Ja sam sve pogleda da ću ne izgledati. Evo, sunce otvara. A dobro, opet nema veze.